Da li ste spremni da vidite nekog ko će osvojiti ovaj planet, glavnog youtubera ove planete, samo što ima 0 subscribera, ali nema veze, osvojit će ovu scenu. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip, moj ime je Nemanja i wow. Čuli ste po početku, nadam se da ste spremni. Znači, ovo odmah da znate, ovo je moj kao drugi škole, nije ni drug, ne znam kako vam drugačije objasnio, ali, znači, on je sa sela, ne znam, jednog youtubera i on otvori YouTube kanal. Joj, vi ćete, majke mu vrijeti od smiha. Ovaj 41 pregled je od njega i još moji drugari, znači mi smo te toliko izmijali kad smo vidjeli njegov kanal. Mi smo umrli od smijeha. On je nama čak neki dan rekao da ima kanal, ali brate, znači on ima 10 godina ko ja i ovo snima. What the fuck? Ok, ali svejedno, sad preko raspusta se vraćam aktivnom snimanju, tako da ne brinite se, bit će svaki dan klip, tako da eto, od ovog počinjemo. Joj, vi ćete umrijeti od smiha, majke. Sam full screen. Da pomjerim ovo. Da vidim, da li imam makar HD. Evo, ništa. Ma nema, brat. Nema ništa. Dobrodošla u dnevnik Nove TV. I vidite odmah Nove TV, odmah vidite, znači odmah počinjemo Nove TV. Nema bez Nove TV. Nove TV ne može biti stare. Da je stare, onda bi crko neko. Nekog bi nekog zaklo nožem, neko bi zaklo nekog. Zabo nožu grkljen. Ali dobro, ne znam ni ja šta pričam. Dobrodošli u dnevnik RTL Danas. Danas ćemo... Bravo, Kolumbo. Ovaj dnevnik ne smije gledat djeca. Ne smiju gledat djeca. Da ne parniča. Ajmo... Mislim... A zašto ja ovo komentarišem uopšte? Jebo ja sebe. A što ne smije gledati djeca? To je dobro pitanje, evo, zato što ima pornića. I vidi se kako dijete od 10 godina snima mačke koje seru i pišaju ovdje, ne razumije se ništa priča, znači... A zato što je opasan za djecu? Opasan je... Neću komentarisati, ne želim jednostavno ovo sebi, ne želim! Danas nam se desilo neko čudo. Jeste, desilo se i men. Ja kad sam ustao, shvatio sam da sam sve sanio. A sanio sam o zemaljce. Ništa. Ne želim komentarisati ništa. Ništa. Idemo dalje. Pa i meni se desilo. Pa vidiš tamo na televizor. Na ovom dole. Pa šta? Obrate malo pažnju da on... Da... Ništa. Ne želim komentarisat. Jednostavno ne želim ovo sebi. Ne želim. I vidimo čisto da se on pobili. Pobili se. Ja strašno. Morao sam lup dislike jer jebote. Kaže, on men kaže. Kaže on men u školu kad smo bili. Da ti mene izreklamiraj. Pa gdje bi ja od ove sramote njega izreklamirao? Viš što on snima. Vidi, nema subscribera. Ja blam, pa morao sam, nije hejt, znači nikad ne idem
na to da stvaram hate drame i to, ali nekad moram. Ljudi, stvarno nekad moram. Stvarno, ljudi, ne ide nikad u životu nisam išao da na drame, na ovo, na ono. Mislim, stvarno, ljudi, ne želim prav drame, ali realno ovo je čisti blam. Ljudi, znači ja ću vama ostaviti link u deskripciji da sam pogledajte. Ovo je blam tolki, ljudi, stvarno, ne želim hejtat, opet ponavljam, ne želim hejtat, ali moram jednostavno. Idem na ovaj. Sve sam ja prije ovog to pogledao, jer realno, ne znam što pretim. Ja ne kontam, samo ime, Mičigu smrdi. Ja ne kontam šta on misli sa ovim, ali pust ćemo, neka smrdi. Nisam ja kriv. Je smiješno, ja umro od smiha, evo, crko, kolju se tamo u sobi. Moji drugari otišli tamo, kolju se sad, umiru od smijeha. Ja ništa ne razumijem šta on priča. Realno, ajde neko nek napiše ovdje prevod ako neko zna, jer ja definitivno ne znam, niću ikad znat. What the fuck je ovo? Ovo on izbacio, sam da vidim da li... Brako. Šta je ovo? Moja. Ja ovo nikad neću razumjeti zašto ovo neko snima. Nikad neću razumjeti zašto ovo neko snima. What the fuck je ovo, ljudi? I pazite sad ovo, znači neko je, to jest on je lajkovo sam sebe definitivno, jer ko će mu lajkovat, ko će njemu lajkovat, ljudi. Slušaj, on se zvao Saša R2D2 Golić BB8, znači on se tako zvao i promijenio jer smo mi mu se smijali, umirali, a on ne konta da... Ja njemu lagano nađem kanal. To bukvalno istina. Ne znam više šta bi rekao. Znači, ja stvarno ne mogu povjerovat. Makar da je snimio neki vlog, nešto, makar neka bude i glup, ali makar da je to nešto ovako normalno smislio i uradio, ne, a on snima mačke. Ne. Tako da, ljudi, to bi bilo to od ovog klipa. Nadam se da vam se svidio i da ste uživali, a mi se vidimo u sljedećem.